starac u Rezonu, on je jedan poseban čovek. Ošišao se, više ne nosi kapu jer je leto uskoro. Vidite? Video album Nadzor izlazi i zove se Video Nadzor. Odličan, meni se tako svidio, ja ne mogu da... Kopiraš kroz kopira, to on rekao. Stvarno? Da, i njemu se svidio, jeste. Album je dobar, ja gostujem na jednoj pesmi, to jest na jednom sajferu. I mislim da je ovo jedno pravo hip-hop ostvarenje i da ćemo zgrnuti pare, brate. Pozdrav za novog čovjeka, Rezona, mnogo sreće sa novim projektom. Pozdrav za Papi Jaza koji je zaslužan za realizaciju cele te priče. I to je u suštini, to uživajte u slušanju. Pozdrav, Grao Stopper. 5. put pokušavamo da kažemo šta je ovaj album. Album je snimljen, ceo, ima više pesama, sve su smiksane, ovaj čovjek pored mene je miksao, onaj čovjek pored tamo je uglavnom bio Ovaj čovjek je u stvari Lane iz Filter Crew-a, pošto on to ne zna da kaže. Ja sam ovde ne svojom voljom, nije bitno na koje načine su me naterali, ali smiksat ću album i morat će da zvuči dobro i onda će gospodin Rezon ispasti veliki u očima javnosti. Dosta domaćih ilustratora je radilo ilustracije za pesme i sve su divne, stvarno su se potrudili ljudi. Fenomenalno, Bob Živković, Saša Arsenić, Branislav Pantić, Majko Tona, Nebojša Burović. Milorad, kako se zove Čekić, Milomir? Mjolnir. Bitne informacije, ceo album je snimljen tako što sam ja izgubio komad duše, fizički komad duše koji se zove Xbox 360. Rezon i meni iscimo, mi se znamo još od ranije, još otprilike kad smo počinjali obojica. Iscimo jednom prilikom kao koliko je kod tebe sad u studiju. I ja kao to je toliko i toliko i on kao aha, pa znači otprilike da bih snimio ceo album treba mi kao, ne znam da lupam određena cifra. I ja kao, pa da, kao jebi ga, onda ću morati prodam konzolu. A ja bio u fazonu, hoću da kupim tipa Sony, hoću kupim nešto, i kao, koju konzolu imaš, kao, pa imam i kao Xbox 360. Ja rekao, brate, daj, kao, smislit ćemo nešto, dogovorit ćemo se, kao, iz Banja od tebe vidim konzolu i to. I on kao, ajde, i otišao od njega, vidim konzolu, kao, sve cool, on mi još daje igrice, tu, i tako smo krenuli da šljakamo, u principu. Ono što mi je najgotivnije što u principu iz nedelju u nedelju su sve luđa i sve kreativnija snimanja i tamo se dogovorimo kao aj sledeće nedelje snimamo ovo i ja imam kao ceo koncept i onda se Rezon pojavi i kao brate danas snimamo prodavnicu ili brate danas snimamo Zamenim gde je rešio da zameni rime i tako i svaki put je ono nešto što ne mogu da očekujem, ali uvek mi je zabavno zašto je ono kreativno u principu i do toga da dovede tipa 20 ljudi u isto vreme da snima u studiju i tako. Generalno, jako interesantan i jako zabavan projekat koji sam radio i drago mi je zapravo. Za neke pesme sam ja insistirao da radim beat iako nisam morao jer su mi kao bile gotivne, pogotovo Klovan, to mi je bilo kao možda najjača pesma s tog albuma trenutno. And every time it does, it goes up a little bit. Album je western. Ghost. Sve pesme su kauboji. Preko svega toga osnovna želja svih repera pa i Rezona je da bude popularan posle svoje smrti. To je nešto što... Amin! Ubio se to svi očekuju.